Znate ništa ne leči žensku dušu kao nove krpice? Dobar dan. Dobar dan. Imate zakazano? Hoćete da zakažete? Nema veze sa pregledom. Dobro, onda ste vi neka dostava, jel? Pa moglo bi se reći, da. Dostava lekova, pretpostavljam. Za žensku dušu, da. A kakvi su to lekovi za žensku dušu? Modni. Ja prodajem novu modnu kolekciju. Znate ništa ne leči žensku dušu kao nove krpice? Zar ne? Dušo, ja koristim samo originale. Pa ovo su originali, ovo je sve iz Turske, savršen kvalitet. Nisi ti mene razumela, imam vrlo specifičan ukus. Imate li profil na društvenim mrežama? Da, naravno. Slobodno me dodajte Duki Deluxe. Inače kačem story sa novom garderobom odmah kad stigne, a radim i po poručbini ove dizajnerske komade, samo mnogo povoljnije. Dobro, ali vidim da me nisi ispratila. Dakle, ja vrlo biram šta kupujem i kupujem samo visoki kvalitet. Evo, možeš da proveriš i ovu moju medicinsku uniformu, da vidiš kako je to vrlo posebno kvalitet. Izvolim. Da, naravno. Eto, pipnula si. Savršeno, skoro kao moj, da. Skoro kao tvoj. Turska roba, jel? Pa izvini, dušo. Ja ne nosim te jeftine mešavine. Ja nosim samo prirodno i organski. Svila, kašmir, organski pamuk. I znaš šta, ja se nisam udavala i nemam muža i decu da mi piju krv na slamčicu.